Osnovne strategije za bezbednost u Beogradu u kojoj će biti predstavljeni način rješavanja problema bezbednosti u prestonici biće doneti u narednih nekoliko mjeseci. Gost emisije Srbija online je predsjednik komisije za izradu te strategije, gospodin Dejan Randžić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala. Da li je bezbednost Beograda toliko ugrožena da smo morali da radimo na strategiji bezbednosti? Pa mislim da, nažalost, nas realnost potvrđuje svakog dana. Povod i neka inicijacija da predložimo ovako nešto, najpre sjednicu Skupštine grada na kojoj se razmatrala uopšte bezbednost, na kojoj smo dobili po prvi put u posljednjih 20 godina jedan validan izveštaj od Policijske uprave grada Beograda o tome kako je stanje bezbednosti u gradu, je povod, da vas podsjetim, bio 10. oktobar kada su bila ona dešavanja. Međutim, mislim da iako je takvih dešavanja bila u proteklih 5-6 godina jako puno i iako je Beograd više puta rušen tokom takvih dešavanja i ispostavljena velika šteta građanima da oni to plaćaju, mislim da ima puno i nekih, nazovimo, sitnijih dešavanja koje nisu tako ta neka velika dešavanja kojima se priča danima, a koje nažalost potvrđuju da je tako nešto potrebno. Samo pogledajte šta je bilo u proteklih 15 dana. Čovjek je živ zapaljen na svom radnom mjestu u trafici da bi ne znam šta li... Dobro, opet kaže da se on sam zapalio. Ali dobro, imamo, bio nam je prekidan, izvinjam se što spekam, direktor gradskog saobraćaja. On je rekao 6 napada na vozače i 8 na kontrolore. Napadi vozače, pljačka banke jedan dan, pljačka banke drugi dan. Prilikom pljačke ljudima se puca u glavu. Pored toga nešto što već smo počeli da tretiramo kao redovno, a zapravo to su slučajevi strašnog nasilja. Opet, ono što ohrabruje to je da je u društvu su počele da se dešavaju neka druga kretanja, to je izricanje presude ljudima koji su učestvovali u napadu na Brisata Tona. Govori da opet postoji neki stav države da se tome stane na put. Mislim da odgovor na to pitanje je, nažalost, vrlo očigledan. Potrebno je da se bavimo bezbednosti na neki dodatni način, iako postoji vrlo jasno čija su zakonska ovlašćenja i obaveza da se time bavi. To su policija, sudstvo, tužilaštvo. Mislim da i lokalna samouprava, kako se to kaže, odnosno u ovom slučaju grad i gradska uprava, treba da budu uključeni u tako nešto. Najpre zato što i do sada saradnja između grada i Policijske uprave grada Beograda je jako dobra i postojala i saradnja i postojali su razni vidovi pomoći, bilo finansijske, bilo neke druge vrste kada je grad pomagao Policijskoj upravi i kada je Policijska uprava na sugestije grada preduzimala određene radnje, ali ono što mislimo da obzirom na ovu situaciju da je potrebno tu saradnju na neki način institucionalizovati. Bilo da je u pitanju načini kako će grad finansijski pomoći Policijske uprave grada Beograda, da li kroz kupovinu neke tehničke opreme, novih vozila, bilo da se poboljša saradnja na tom još lokalnijem nivou. Već dugi niz godina slušamo priču o lokalnom pozorniku, o školskom policajcu. Znamo da policija radi puno na tome da tako nešto učini, ali jednostavno nema dovoljno ljudi, dovoljno sredstava. Situacija da jedan pozornik praktično nadgleda 3 škole koje su udaljene po nekoliko kilometara. Treći način, da li postoji mogućnost da grad investira u neki video nadzor kojim bi poboljšao bezbednost bilo u školama, kao što sam već pomenuo, ili na nekim drugim mjestima. I ono što je jako važno, to je oblast edukacije i prevencije. Na tome se radi zaista isključivo na nivou studije slučaja. Sa druge strane, policija grada Beograda radi na tome, ali sa nedovoljnim brojem ljudi. Ukratko, ono što hoću da kažem da postoji jako puno načina da se taj ambijent i angažovanje na polju poboljšanja bezbednosti popravi odmah sa nekim konkretnim merama, ali ono što mislim da je mnogo važnije, što svi moraju da shvate, to je da moraju da se postave neke osnove za početak sistematskog bavljenja ovom temom i da uđemo u jedan period koji neće trajati nekoliko mjeseci, koji možda će trajati i više godina, odnosno mora trajati više godina, da pokušamo da zaustavimo ona kretanja koje traju, znamo svi, od početka 90-ih koje su dovela praktično do ovakvog stanja. Ovo stanje bezbednosti koje možda u brojkama ne izgleda tako, ali znate, papir trpi sve. Ono što je jako važno to je kako se mi, to jest vi i ja i ljudi oko nas osjećamo. Da li se mi osjećamo bezbednije ili ne? Da li ljudi koji dolaze u Beograd poslom ili zadovoljstva kao turisti, da li se oni osjećaju bezbedno ili ne? Tu je velika uloga medija.
sama činjenica da mi sada ovdje razgovaramo, to je već veliki korak. O ovome se nije razgovaralo, sem ukoliko se razgovara o nekom konkretnom incidentu ili nečemu. Tako da to je sve deo pravljenja jedne bolje slike da iz ovoga izađemo, odnosno da počnemo da izlazimo. Iz ovoga ne možemo izaći tako brzo. Ali može doći bolji trenuci. U svakom slučaju se bar koliko toliko osjećate sigurno na ulici. Ja složite se sa mnom da se nosite u ovom trenutku? Pa ja mislim da, to sam već nekoliko puta rekao, ali ja se sećam kada sam ja bio dete, ja sam od prvog ili drugog razreda, ali mislim da je to bilo od prvog, ja sam išao sam u školu. Ja prosto ne mogu sada da zamislim moje dete koje za godinu dana treba da krene da ide u školu. Ne mogu zamislim još nekoliko godina da ću moći da ga pustim samo u školu. Ja sam od prvog dana već išao samo u školu. Pa tako je nešto bilo. A sada je već neko sasvim drugačije vreme. Opasnosti vrebaju i mislim da moramo... Pa ni vi se ne osjećate sigurni kada možete da idete u banku i možete da u svakom trenutku da stradate bez razloga. Ko čini komisiju? To je nešto na što mislim da treba da budemo ponosni, ne mi koji smo u komisiji, ne samo ja koji sam predsjednik komisije, već generalno to pokazuje jedan stav. Komisiju ne čine političari, ja sam tu kao predsjednik Skupštine grada, pored Skupštine grada, predstavnik gradske uprave, to jest u konkretnom slučaju član gradske uprave koji je vezan za krizni štab grada Beograda, jeste gospodin Šolević. Potom tu su psiholozi koji se bave pre svega ovom oblasti sa aspekta bezbednosti i ponašanja ljudi, kako dolazi uopšte do ovih pojava, predstavnici policijske uprave grada Beograda, predstavnici žandarmerije, ljudi sa iskustvom u radu u bezbednostnoj i informativnoj agenciji. Zaista ne u negativnom smislu, već u pozitivnom sastavu je jako šaren. Mislim da... I jaki čini mi se. I jak, izvinjam se, predstavnik komunalne policije. Vidio sam malo prilog koji ste imali. Znači, mislim da je sastav, ovo što sam rekao, dosta raznolik i dosta jak i mislim da postoji način da ovo, obzirom da nije postavljeno kao jedno političko telo, već kao stručno telo, da zaista proizvede dobre rezultate. Rekao sam, vidio sam malo prilog o komunalnoj policiji i to je još jedan faktor o kome treba da razmišljamo. Komunalna policija koju smo praktično dobili na ulicama grada prošle godine, koja se uspostavlja i tokom ove godine sa nekim ciljem da na ulici bude negde oko 300-400 komunalnih policajaca. Praktično stvar je strategije grada. Da li će ta komunalna policija biti produžena ruka inspekcijskih službi i da li će ona služiti samo da zajedno sa inspektorima inspekcijskih službi ganja upotrebljajući taj izraz prodavce ili će to biti faktor bezbednosti. Ja mislim da je jako važno to što su oni pojavili na ulici, ali mislim da treba i taj deo gradske uprave da mu pomognemo da se ojača i da zaista ti ljudi budu prepoznati kao neko pored koga neće moći sada da prođe bilo kakav nekakav, da ga nazovem, prekršaj, krivično delo itd. A to je nešto što je stvar strategije grada. Dobro, šta je ono što treba uraditi u tom prvom trenutku kako bi se koliko toliko osjećali bezbedno i koliko toliko bi krenulo da se radi? Mislim da bi bilo prerano da sada ja dajem svoj sud i svoje predloge, pre svega zbog onoga što sam rekao da u toj komisiji sede ljudi koji su zaista jako stručni i imaju jako dobro iskustva i koji pre svega od njih očekujemo da daju te konkretne predloge, ali ukoliko bi trebali nešto generalno da kažemo, pre svega treba da se postavi jedan vrlo jasan niz mera kako postojeći delovi gradske uprave, bilo da je u pitanju pomenuta komunalna policija, bilo da je u pitanju sekretarijat za obrazovanje, bilo da je u pitanju otvaranje institucionalne saradnje sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, koje, naglašavam, već postoji, ali ne kao institucionalna. Znači, kako se može kroz niz mera odmah poboljšati stanje. Ali na tome ne smije da se stane. Ono što je, već sam rekao i sad se već ponavljam, ono što je mnogo važnije, to je, i ono što se očekuje od ove komisije, to je da predloge kako da uđemo u rešavanje problema sistematski. To jest, kako da one koji su sada prvi razred, drugi razred, treći razred ili tek ulaze u školu, kako da krenemo da ih usmeravamo u pravom smeru da ne postanu delikventi kao što se nažalost... Od najmlađih treba krenuti, da, sa edukacijom. Znači, mislim da rad sa ljudima koji su sada punoletni, on ima jednu težinu, ali mislim da je, znate kako, kaže se da promjene u sistemu obrazovanja daju svoj efekat tek za 10 ili 12 godina kad se obrne ceo ciklus. Tako i mi treba da uradimo mnoge stvari koje mogu da daju odmah rezultat, ali ono što je mnogo važnije to je da budemo, ajde tako se izrazim, hrabri, da započnemo i nešto što ne može se uradi odmah.
Kada možemo da očekujemo da će krenuti to sa negdje da... Ono što možemo očekivati to je da praktično predlozi počnu da izlaze već u narednih mesec ili dva, ali da taj sveobuhvatni predlog bude gotov u roku nekoliko meseci, na što nas obavezuje i odluka Skupštine grada. Znači konkretno do sredine godine? Da, do sredine godine svakako. Gospodine Ranjiću, hvala puno što ste izdvojili vreme što ste bili gosti emisije Srbija Online. Hvala vam.